Film o kojem se baš mnogo priča u poslednje vreme, mada moram reći od kako je počelo snimanje filma o čuvenom dorćolskom pevaču Džeju Ramadanovskom, pune se portali i novine. Nedelja će premijerno biti prikazana večeras. Karte nema, karata nema, traže se karte sad. Ko ima vezu bolju da do karte dođe za premijeru, a po kolarima se šuška da producenti uveliko razmišljaju o snimanju nastavka filma Nedelja. E šta je to sve o životu Džeja Ramadanovskog stalo u ovaj film? O tome ćemo ovoga jutra sa mojim gostima, glumica Maša Đorđević i reditelj filma Nemanja Ćeratić. E, dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Poštovanje, dobro, evo. Dobro. Kako ste? Jel sad ovaj najteži deo, jel da? Kad idete po medijima, da. Promocija, priča o onome što ste radili, kako ste radili. Pa jeste, ali jedno veliko uzbuđenje i jedna sreća da večeras odgledamo zajedno sa publikom film i ovu jednu životnu, dirljivu priču i nadam se da ćemo svi uživati. Da, i ja se nadam da će svi uživati. Moram da krenem od početka. Prvo, interesuje me koji je to moment kada čitate priču i kažete to je to, to ćemo snimati. Pa prvo, mene je produkcija zapravo pozvala, imala ideju da se ispriča priča o Džeju Ramadanovskom na velikom platnu. U početku me je zanimalo kakva bi to priča uopšte bila, pošto je Džej imao jako opširan i bogat život, da kažem. I onda smo kroz razgovore zapravo došli na ideju da je najzanimljivija stvar zapravo da se priča ispriča do njegovog prvog velikog koncerta. A što? Zato što posle dosta, znači ljudi znaju Džejev život posle toga i dosta znaju šta se dešavalo i na estradi i kakve su bile pesme, a rijetko ko je znao kakav je njegov život bio pre nego što je postao popularan i dok je naravno bio outsider. I to je čovjek koji je u Srbiji ostvario na neki način svoj američki san i bilo nam je zanimljivo da ispričamo tu priču. Dobro. I kada ste krenuli da se bavite istraživanjem, da malo kopate, razgovarate i tako dalje, jeste imali neka iznenađenja, neočekivane stvari koje ste čuli, saznali? Dakle, jedno je, znamo da je sigurno njegov život bio sadržajan, drugačiji, čudan. On je sam po sebi bio jedna nesvakidašnja ličnost u našem javnom prostoru. Ali šta je to do čega ste došli, recimo, o čemu se niste nadali? Pa zanimljivo je to kako je Džej uticao na njegove pesme i na koji način je on doživljavao muziku. Mi ga svi znamo kao narodnog pevača, ali ono što je interesantno je vi kad posmatrate Džejeve brze pesme, njegove takozvane brzalice, vi shvatate da je u pitanju funk muzika. To nije samo narodna muzika. Znači, pesma Seksi ritam je nešto slično kao pesma Jamesa Browna Sex Machine. Tako da na taj način kako on svojim darom, ritmom i nekim osjećajem za muziku uticao i na Marinu i na Futu koji su pravili te pesme i napravili genijalne pesme. A opet s druge strane, posmatrajući Džejeve balade, shvatimo da se radi o jednom pop pevaču. Da. Pa dobro, zato što kada se napravi jedna vremenska distanca, vi ono što ste nekad smatrali za narodnu muziku, možete da kažete ova sad narodna muzika je evergreen. Mislim, u tom smislu, jer ovo novo što vam se nudi, vam je nekako nekvalitetnije, vam zvuči od onih starih dobrih pesama. I u stvari, nema mnogo od kako nas je Džej napustio. I to je možda nešto, mi smo svi savremenici njegovi, i to je nešto što sam sigurna da mi možda i otežalo samo stvaranje i kreiranje priče, jer će biti oni koji će reći, e pa nije ovo baš bilo tako, ili ovo je bilo drugačije. Jeste imali tu bojazan da će se pojaviti takvi dušebrižnici? Pa, pravo da vam kažem, nisam razmišljao o tome. Meni je bilo bitno da ovu priču ispričamo na jedan onako zanimljiv način. Taj čovjek imao jako bogat život i morali smo da pronađemo određene tačke u njegovom životu koje će biti najzanimljivije da se ispričaju kroz jedan, ajde da kažemo, filmski oblik, jednu filmsku strukturu da napravimo. I to uopšte nije bilo lako. Stefan Boško je scenarista,
i ja smo razgovarali sa Jay-vim prijateljima i onima koji su odrasli sa njim i najzanimljivije stvari jesu bile njegov odlazak, na primjer, u dom i kakav je njegov život bio tamo, na koji način je on prvi put došao u dodir sa muzikom, njegov život na ulici, ulazak u šibicarenje i sve te neke stvari koje su bile pre nego što on postao zapravo poznati pevač. A znao da će biti u muzici? Ne. On je znao da postoji neki dar. On je jednog trenutka, ono kako sam ja čuo što su ljudi koji su ga poznavali pričali, da on nikada nije rekao ja ću biti pevač, nego se to spontano desilo. Tako da je to isto zanimljivo kakav je on lik bio. Da, i sad da ne bismo pričali celu priču, ali mi kaže ljudi koji su gledali film da je priča veoma interesantna i u stvari nešto što mi ne očekujemo. Očekivali smo kada se pričalo o filmu, o tome da se snima film, jer nismo mnogo znali kao javnost, očekivali smo u stvari da se snima jedan muzički film. A dobit ćemo nešto potpuno drugačije, dobit ćemo jednu životnu dramu u stvari, koja verujem da će nas nekako sve, barem po ovom, kažem vam što su gledali, moji prijatelji kažu da je film onako drugačiji iznad očekivanja. Eto, to je nešto što je zaključak svih. Ali kada kažete na konferenciji za novinare da ste mogli da napravite 4 filma o Jay-u, koliko ste imali snimljenog materijala, pretpostavljam da taj materijal nećete baciti, nego da ćete ga sad sve o taj, pod navodima, višak spakovati u neku seriju. Jeste, i bila je ideja da se napravi serija od 12 epizoda i film, zato je to rečeno. Dobro, kako ste glumce birali? Dođe taj moment castinga, spakujete priču i dođe moment castinga. Pa, casting su radili moja koleginica Jelena Gavrilović i Boban Dedejić. I jako sam zadovoljan kako je casting urađen. Casting je trajao 4 meseca i baš smo ga temeljno pripremili. Ja, evo, na primjer, Mašu nisam ni poznavao. Prvi put smo se videli na castingu i Maša je posle, recimo, 2-3 kruga castinga dobila ulogu Nine, čuvene bele žene o kojoj je Jay pričao u intervjuima. Dobro, ajde, stići ćemo i do Maše, ali samo da krenemo od Huse. Ajde. Dakle, svi kažemo, Husa iz Beat Streeta igra Jay-a. Pa otkud to? Prvo, dugo ga nije bilo u javnom prostoru. Kako dolazite do Huse? Kako Bobby i Jelena dolaze do Huse? Sasvim slučajno. Desio se taj jedan dan gde je jedan naturščik koji je bio na castingu spomenuo, pošto smo Jay-a tražili bukvalno pola godine. Je li vam to bio najveći problem? Jeste, ja sam se zapravo najviše toga plašio. Mi smo skoro zaključali ceo casting, ali je bio problem ko će da igra Jay-a i onda smo pokušali da probamo i sa profesionalnim glumcima koji nemaju romsku pozadinu. Pokušali smo i sa naturščicima koji imaju romsku pozadinu, ali smo shvatili da to ipak mora bude čovjek koji je iz Beograda. Zato što je Jay bio Dorćolac i Dorćol ima jedan specifičan sleng, način izražavanja, način života. I u jednom trenutku, evo, to je Tefa, u ovom trenutku pozdravljam Tefu, koji je rekao, ako vam ovo nije Jay, ja ne znam ko je. I naravno, svi znamo ko je Husa, svi znamo ko je, da je grupa Beat Street. I pitate, gde je Husa sad? Da. I sledi poziv, Husa dolazi na razgovor, mi iz Husine strane čujemo da je on poznavao Jay-a, da je 92. bio njegov igrač na njegovom drugom koncertu i priča počinje da se odmotava, gde Husa prolazi određene castinge, uparujemo ga sa drugim glumcima, što je uglavnom nezahvalno da kada mešate naturščike i glumce, to zna onako da dođe određenog disbalansa u glumi, ali Husi to poprilično dobro ide, ima isti background kao Jay i bukvalno je bio najidealniji za tu. U stvari, malo je glumio i sebe, jel da? Pa dobro, da, svako treba, svaki naturščik na neki način glumi i sebe, ali mislim da je odradio sjajan posao. I kažu da je odličan, stvarno, svi kažu da je baš dobro. I to je ta energija zapravo. I dolazimo onda do Maše koja glumi tu Ninu, belu ženu. Kako uopšte ti dolaziš na casting? Jeste pozvali? Da, pozvali su me. Jelena Gavrilović me pozvala na casting i ništa, došla sam odmah sutradan.
Znaš zašto te zovu? Kažu ti sve, zovemo te za film o Jay-u. Pa, znala sam da se radi u jednoj fatalnoj plavuši. Ja sam plava, tako da toliko sam znala u početku. Onda je kasnije usledio još jedan poziv i na kraju sam bila na castingu sa Husom upravo. I moram da priznam da sam tad odmah znala da je on savršen za Jay-a i da on mora to da igra. I nekako je ta scena koju smo radili jako prirodno išla i upravo to što je na Turščik je nekako, ja mislim, i pomoglo toj nekoj prirodnosti i životnosti koja, mislim, postoji u cijelom filmu i da to naravno počinje i od Stefana Boškovića, scenariste koji je propisao jako životno scenario i naravno reditelja Nemanje Ćeranića sa kojim smo mi glumci osetili zaista veliko poverenje da smo imali neku baš veliku slobodu da se zaigramo i da zaista živimo te likove. Ali sa jasnim instrukcijama, pretpostavljam, šta reditelj želi od vas. Da. Ali kako se uopšte taj casting dešava? Jel dobijete, pretpostavljam da ti pre castinga nemaš ceo scenarij koji možeš da pročitaš, jel tako? Nego dobiješ jedan deo koji ti daju da spremiš i da dođeš na casting, jel? Tako je. Dobila sam jednu scenu i nju sam kroz više krugova castinga radila i imala sam neku svoju sliku i naravno na castingu su nam malo i Ćera i Jelena Gavrilović pomogli oko pojašnjenja o čemu se radi, ali tek kada sam dobila ulogu zapravo i kada sam pročitala scenarija sam shvatila da se radi pre svega o toj beloj ženi i kakva je to uloga zapravo. Znači ti pristaješ i želiš to bez obzira na to kakav je scenarij u tom trenutku. Da, ali već ta scena me je kupila i naravno i sama priča i to što se radi o Jay-ovom životu. Da. Kako bi ti opisala tu belu ženu? Ko je ona? Mislim da je ona, to sam u jednom intervjuu rekla, da je poput nekog leptira, puna raznih boja i neke muzike u duši, jer osim te neke spoljašnosti i tog nekog pokreta koji smo tražili, dosta sam se bavila njenim unutrašnjim sklopom i tom nekom tananom i jakom dušom u isto vrijeme i tom nekom dušom koja čezne za ljubavlju i mislim da je to nešto što spaja nju i Jay-a. Da, znači mi on čezne, da, pretpostavljam. Da. A koliko si u stvari imala predrasuda o Jay-u pre samog snimanja i da li si ih uopšte imala? Jer mi svi o javnim ličnostima sve znamo, jel tako? Pročitali smo u novinama, pa tako o Jay-u koga i nije baš bilo mnogo briga da bude predstavljen u najlepšem svetlu u medijima. Možda smo svi kroz medije dobili o njemu potpuno iskrivljenu sliku. Da, pa ja se trudim da nemam predrasude dok nešto više ne znam o osobi i nekako kroz intervjue koje sam gledala sa njim nekako je dosta na zemlji bio uvek i nekako duševan i to je moglo da se oseti i također u njegovim pesmama i osim te neke melodije i tekstova koji upravo čine boljom muzikom u tom žanru nego danas, mislim da je Jay imao i taj jedan glumački talenat za pevanje jer je on govorio zapravo te tekstove i ti tekstovi i dan danas dopiru nekako do nas i do naših duša i mislim da je to nešto što čini njega tako velikim muzičarem. Tako ga doživljavaš? Kao čoveka koji je bio veliki muzičar i koji je nosio muziku suštinski u svojoj duši. Da. I da li je on u stvari, kada imamo pevače pred sobom i kažemo oni su interpretatori nečijih dela, a u stvari je Jay bio i sam involviran u pravljenje muzike sa Marinom i Futom, jel? Jeste i nekako je te tekstove koji su njemu bili i dati nekako prisvajao i nije dok je pevao jurio samo neke tonove. Ticali su ga se, tako je. Osjećao ih je. Da, i onda su i te reči nekako dolazile na svoje mesto tim pesmama iz duše. Mislim, dešavalo se da on prepričava
svoj život Marini i onda Marina dok ga sluša napiše pesmu i on je i njima bio inspirativan na neki način. Tako da je to isto zanimljivo. Sa Marinom se mnogo pričalo da bi Sela i napisao. Pa, Futa nam je dosta toga ispričao. Šta kaže Futa? Za Džeja, kad je prvi put stigao kod njih. Neverovatno darovit čovek, neverovatna boja glasa, neverovatna emocija. Da. I jel su voleli da rade sa njim? Jel su ga voleli? Ili je bio težak? Ne, uopšte nije bio težak. Bilo je jako lako raditi s njim. Tako Futa bar kaže. Da, pa dobro, zato i pitam. Pa nema ni razloga da kaže nešto što ne stoji. I da li ćemo posle odgledanog filma, pošto niste stavili tačku, koliko sam razumela, nego je to... Pa na neki način i jesmo. I jeste, jel? Ideja filma, onako kako je ja vidim, jeste zaokružena na neki način. Ali svakako postoji neka vrsta otvorenog kraja. Ali mislim da smo zaokružili priču u tom nekom smislu. Da. Ali postoji u tom filmskom smislu zarez. Dakle, Jay tek počinje. Dakle, možemo da očekujemo ono što smo u stvari negde svi i na osnovu loših sobstvenih pretpostavki očekivali, a to je da ćemo sad imati jednu muzičku turneju, koncertnu u okviru filma. Dakle, to je nešto što možemo da očekujemo u nekom narednom periodu ako budete... Želeli to? Pa naravno, ja se nadam da će se desiti. Da će to da se desi. Dobro, večeras, pošto nema velikog Sava centra, kako se organizuju sada premijere? Na nekoliko lokacija, u nekoliko hala. To sam čula da je sve rasprodato, da nema više karata, što je već dobar znak, jel da? Da, da. Gde sve? Prvo je u MTS dvorani u 20 časova, onda u galeriji postoje tri projekcije, čini mi se, u 21, 21 i 15 i pola 10 uveče. Tako da ćemo mi šetati od jedne... A vi sve obilazite, jel? Da, da. Bravo, pa dobro, to je baš lepo, da. Divno, znači vidjet će vas publika, celu glumačku ekipu posle projekcija, dakle, na svim lokacijama premijernih projekcija. Želim vam mnogo sreće. Želim mnogo uspeha, uživajte, naradili ste se, sad idu one lepe stvari. Dakle, projekcije, gostovanja, predstavljanje filma i uživanje u uspehu koji ćete, nadam se, imati. Muzika.